72-godišnji Dragan Tasić iz sela Gornji Bujkovac ubio je Đurđicu Cvetković, 85 godina, i njenu ćerku Mirjanu Jović, 54 godine. Na svoje rođake iz lovačke puške ispalio je 10 metaka, a 11 im je sebi presudio. Ovom nemilom događaju inicijalna kapisla bila je svađa oko mušmula. Dušan Cvetković, kome Tasić ubio majku i sestru, kaže da su dve kuće uništene. Oni su otišli da na ovog komšija dole se živi u Vranjsku banju, da uberu mušmulu. Međutim, pošto oni slavi da nesu tu dve torbe koliko su bile mušmule tamo, zet mi je bio tamo s njima. Ja nisam bio tamo na lice mesta. Čuo sam pucanj. Bio sam kod komšija da uzmem brašno i ovaj zet mi dotrčao tamo i rekao mi je, kaže, brže, kaže, drage, budite po miru. I mi s komšijom smo pošli do ovde, iznad moje kuće, i nismo smeli više da krenemo. Čuli smo 11 hica. Znači, 10. hitac je bio na majkovi i 11. je sigurno njemu završio ovde u baštu. I rekao mi, kaže, ja ti ga zatvorim kuću, kaže, i tačno mi ga zatvorio, ja samo ostajem kod čuka. Telo Mirjane Jović pronađeno je na seoskom putu u blizini kuće Kostić Pere, u čijem dvorištu su brali mušmule. Na 20 metara od nje pronađeno je beživotno telo njene majke Đurđice Cvetković, a ubicu su nadležni iz policijske uprave pronašli u njegovoj bašti, pored kuće u kojoj je živeo. Ovo je samo jedno od mesta u Mahali Kovačiki gde se desilo dvostruko ubistvo i samoubistvo. Zbog čega je Tasić Dragan ubio svoje komšije, samo on zna. Ali kako nam je rekao gospodin Cvetković, u pitanju su bili nerešeni međuljudski komšijski odnosi. Puška kojom je Dragan Tasić počinio ubistva i samoubistvo pronađena je u ambaru, koja iz nepoznatih razloga, kako su nam rekli očevici, sklonila Tasićeva supruga. Prema rečima Bobana Jovanovića, zamenika višeg javnog tužioca iz Vranja, koji je obavio uviđaj, motiv ubistva i samoubistva je u neraščišćenim odnosima zbog sukoba koji tinjaju već duže vreme. Nakon uviđaja, tela ubijenih žena i samoubice odneta su na obdukciju.